Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Za ovakvu prosudbu sigurno još niste čuli, a ona je dokaz da je sve moguće, samo treba malo mašte, mnogo ljubavi i pravi poklon. To se dogodilo u Beogradu. Sad zvoni, jutro je rano, vreme za novi radni dan. Tamara otvori oči, pa ih protrlja, misli da ne vidi dobro, ali i dalje je tu, ogroman cvetni aranžman pored njenog kreveta. Sada je već i miris opija, boje se prelivaju, žuta, lila, narančasta roze, onim nežnim nijansama, sklad i elegancija, baš ono što jeste. Ali iznenađenju to nije kraj. U šaku uzima jednu ružu i novi šok. Na levoj ruci je prsten, jednostavan sa kamenom, elegantan. Pa Marko je stavio prsten još dok je spavala. To ni u snu ne bi pomislila. U sobu ulazi on. Udaj se za mene. Da, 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 100 puta da. Tako jednostavno, a tako originalno, zar ne? I to svako može. Prvi korak je naravno cveće. Mora da bude pravo spram nje.